Ajde. Ajde, naši su naši. Šta? Ona s tobom ide u grupu neku. Znači već. Nije znaš, pa da. A što ide tu? Pa ne znam, da vikendom on je spojio sad termin. A vidi Mile, gledaj, molim te, vidi što je srećna, gledaj. Ko? Ovo malo dvojčica s kapice. Nemoj, ajde, čućemo se posle, ajde. Ne, ajde. Ajde. Slika ću je. Vidite da on me naučao. Mikele. Super, ajde ne. Smiješan, ja? To će potopit će, ne brini, ma naučala, potopit će kad bude vreme. Ono hoće dasku da, znaš. Aha, ove, kako zove to? Kako šuk izgleda, znaš? Šta će tu? Da podijeli s njim. Mikelo. Mama, ja hoću muti. Znači, imaš svoj termin. Šta? Ne može trener sad, ona je velika, znaš, a njih 4 su mali početnici prvi put. Nije mu sad lako reći. Njima i ne treba, ako neće se ne vreme da će ona odvajati. Evo ništa se kliknuo da demo. Jesam ti. Ne krenu. Oni će samo u mestima, nema boli da krenu. U mestu da vežbaju malo noge da se oslobode, znaš. Oni kao ti. Kako si ti na početku. Ajde, 0,62. Ne sjećaš se ti toga, ja vidjela stariju reći, rekao, Bože, da li će kad će on ovako plivati? 1,8. Oni ti se tako. 8,1. Tako je. Dva nožica. Moj ovo, po ovo času isplivanje. Noći na kraju časa malo da se odete. Boli da ne bude on sam. Ja, to je podrav. Sigurno kocka. Ima sam da odstepem. Onaj Mihajlo, on je prešao ovamo i on gura stepenicu. Onda gura tamo, gura, da on iza nje prošla. Nema veze. Ma baš je gledam, rekao, Ja, gdje su ono? ja,